dan, poštovani gledaoci. Evo, kao što vidite, nekih malih ili malo većih promjena ovdje kod nas u Grandovu studiju. Dosta vremena je prošlo kako sam ja vodio program, ali danas sam zamoljeno tako od jedne divne mlade dame da pokušam ponovo, čisto da vi vidite kako to izgleda, da li ima i dalje nade da se ja bavim voditeljskim poslom. Da. Dakle, vreme napolju je hladno, bucite se dobro, spremite se za vikend, a moji današnji gosti u studiju su Jovana, koja je bila malo pre i sedela. I jedan momak koga ja zaista mnogo volim, cenim i poštujem. Mi smo se čak zajedno i takmičali pre jedno 15-ak godina, manje više. Tako. I dalje neoženjen, mlad, poželjan. Mlade dame, Jovan Stefanović danas sa nama u studiju. Dobar dan, dragi moji. Dobar dan. Nije bilo loše. Ja sam mogu idem kući, vjerovatno. Biće Jovana, hvala ti na saradnji, dobila si potkaz. Ništa, ja posle samo dnevnicu pokupim i nastavljam. Kako ste ljudi, jeste dobro? Šta radite? Ja, hvala ti na pitanju, ja sam sa tenski glas mi. Da, dobro, tebi glas vjerovatno od ukućana, ovih malih ukućana. Ja, da, o tome smo pričali. E, o tome ćemo kasnije. Dobrodošao, Milan, da ti kažem, gledam te. I vidi, mnogi su promašili profesiju. Nedostaješ na malim ekranima, u muzičkom smislu svakako, ali u ovom voditeljskom poslu si izuzetan. Pa eto, hvala ti puno. Eto, ja sam danas tebi onako, zato što si meni mnogo draga i mnogo godina se poznajemo i sarađujemo. I tvoj divni suprug je isto deo naše ekipe. Njega sam među prvima upoznao kada sam došao. Stvarno, to nisam znala. Da, jeste. Sale je stvarno jedan od naših menadžera sa kojim sam prvim imao iskustvo da radim. I imali smo divnu saradnju i divno iskustvo i danas je to zaista tako. A što se tiče voditeljstva, nekako, znaš, nemoguće je bilo i da vodiš i da pevaš i da snimaš i da se slikaš i mislim nije bilo nemoguće, sve to bilo izvodljivo, ali nekako dođe jedan period kad se jednostavno čovjek zasti svega toga, jer ja kažem, ako iko bio na televiziji konstantno, čas takmičenje, čas ovo, čas ono, bio sam ja, znaš tako, i onda jednostavno trebalo malo vremena da prođe, da ja razmislim da li sam ja zaista za to ili to ljudi samo onako pričaju da bi laskali, ali generalno eto, drago mi je što nakon toliko godina i dalje deliš to mišljenje i drago mi je, zaista sam čuo dosta komentara od nekih ljudi, pa kad će ponovo, pa ti si bio super, pa to su bili dobri show u programi, znaš, ali eto, Bože zdravlja, samo eto, nek se smiri ovaj kijamet napolju da prođe, da konačno nastavimo dalje da živimo kao što smo živjeli i verujem da će biti novih projekata. Pričat ćemo o novim projektima, znaš šta, nisam samo ja koja to komentariš, nedostaješ i ima onih likova koji, što kažu, ispade iz frižidera, ali ti nisi taj, nikom nisi dosadio, bar je moj utisak takav kad si i pevao i vodio. Ja zaista nisam dobijao, manje sam negativnih komentara, u stvari negativne komentare za vođenje nisam ni dobijao, da budem iskren. Što se tiče takmičenja i to dok smo se takmičali, dok smo pevali, naravno, nekome se više sviđa, nekome manje, to će i oca će pričati o tome, ali što se tiče te vatre u koju sam upao kao voditelj, ja to nikada nisam smatrao da ja radim nešto. Majke mi moje, ja sam smatrao da je to neko, da je to neko jednostavno, ja se tako ponašam, kao što se ponašam ispred kamere, ispred vas, ja sam takav i iza kamere, dobro, malo znam više da lupetam iza kamere, pošto mi je iza kamere dozvoljeno lupetanje, ali generalno uvek mi je to bilo zadovoljstvo i onako neka usputna profesija kojom sam se, mislim, postalo je profesija, to nikada nisam zamišljao da će biti profesija, ali postala je profesija umeđu vremenu i nadam se da će biti novih projekata, da ćemo moći zajedno da se družimo putem. Pričamo u toku emisije. I oca, dobrodošao. Bolje vas našao, bolje vas našao, naravno. Kaže Milan, 15 godina. Prošlo 15 godina od takmičenja? 2008, je li tako? Prvi pa, ili 9. Dobro, 2008, 9 nije ni bitno, da, ali, ali uglavnom prošlo je. Prošlo je 300, znaš ono kad računa? Prošlo je, nismo se, ja i Milanče se nismo nešto mnogo promenili. Srećom, da, sem što, eto, ja počeo su dlake da mi rastu na licu i onda to mi je okej. Od kada? Pa od skoro, od skoro. Od skoro je krenulo to tako, vada s godinama oće to kad već imaš neke godine, tako, krene. Ja, ali ti imaš taj baby face, stvarno kao bebiće. Jeste, jeste, i dugo mi je trebalo da ti kažem te ove dlake da krenu da rastu i onda sad sam već, ajde, u skladu sa svojim godinama. Koliko imaš godina? Ja imam 32. Dobro, su počele dlake, ono, noge, ruke. To još uvek uzgajamo, tako da ćemo da vidimo krajnji rezultat na leto. Doći ćeš na leto, onda u šorcu. U šorcu, kupaćemo, nastoji da treniraš. Ali sad slušam Milančeta i kako je on najavio ovu emisiju i razmišljam,
Bože čovječe, kako njemu to nadolazi, znaš, ono, da najavi tako lepo, da se ne zbuni, ovo, ono, ja gledam, sad se stavim u njegovu poziciju, ja bi se zbunio 100%, ne bi znao što da kažem, ono. On uklopio tu i da je lepo vreme i sve, znaš, on sve je uklopio lepo to, da najavi lepo emisiju i goste, i stvarno svaka ti čast, majke mi je ovaj, i možda bi stvarno i trebalo da se angažaš po tom smislu. Zašta, on je miks Minimaksa? Saše Popovića i Boška Jakovljevića. Da, sve ujedno. Minimaks i Popović imaju tu sposobnost i osobinu kad najavljaju emisiju, pričaju, ubace onako nonšalantno reklamu, to vreme, putevi, pa nastave dalje bez neke tenzije uprećenja. Ja ću to shvatiti kao veliki kompliment svakako, da ne bude sada laskamo jedni drugima. Ja sam zaista, prva emisija kada sam ja radio kao voditelj, kada sam dobio taj angažman, to je bilo početak snimanja nove sezone Zvezda Granda, ne mogu se sjetiti, mislim da je to bila 2012. godina, nije ni bitno, ali uglavnom tad je prvi put došla Dragana Mirković u studiju kod nas. I tad bila neka medijska nešto kao Dragana Mirković i Brena se ne vole, nešto novine, ovo, ono, i sad Dragana dolazi u studiju. Ja nikad za vreme takmičenja zaista nisam jedan moment osjećao tremu, ne zato što sam ja bio tamo, ne znam, smatrao sebe za nekog velikog pevača, nego sam ja znao koliko ne znam. I da ispadnem, neće mi biti žao. Ja sam tako razmišljao svo vreme. Ali kada je došla Dragana Mirković i kada sam ja trebao da najavim Draganu Mirković, da otvorim novu sezonu, da krene emisija, ja sam samo zabotovo. Publika je bila u studiju, bilo je 1000 ljudi u studiju, ja mislim, stvarno. I krenulo je snimanje, akcija, krećemo i ja... Dobro, ajmo ponovo. Neću. Sad krenje, znoje da izbija. Šta je? Samo kažem sebi u glavi, samo pričaj, brate, samo pričaj. Samo pričaj i razmišljaj o tome što pričaš. Predstavi ženu, došla ti je žena u kući na slavu. Kako bi je dočekao na slavu? Ja sam samo to u glavi prebacio. Dragana, srećna slava. I onda je krenulo, dobro večer, dragi gledaoci, večeras imamo spektakl za vas. Nikada do sada viđeno ovdje kod nas u studiju. Večeras sa vama i sad svi očekuju. Ja pustim. I taj moment dok ljudi čekaju, kad ljudi obrate pažnju, da je mene to loži. Meni je to super. Kad im privučeš pažnju, i onda je lako. Ti kad privučeš nekom pažnju, lako je. Joco, gdje si bio sinoć u kafani? Kako je bilo? Bilo super, brate. Ja sad kad bi nastavio, on bi ispričao ono što neće da priča. Ali naćemo neki bolji termin, noćni gospodine Popoviću. Razmišljajte o ovome, pogledajte današnju emisiju. Imate materijala za novu sezonu. Joco, kad pričamo o poslovima, Milana znamo kao voditelja, kao pevača. Ti si opet s druge strane momak koji se ne libi da radi bilo šta i to si pokazao i dokazao upravo za ovo vreme korone i svaka ti čast na tome i tvojim roditeljima na kraju krajeva. Hvala. Da li je prošao taj težak period? Pa, nadam se da jeste. I dalje, naravno, nije prošao za sve. I dalje ima ljudi koji se bore i, ajde da kažem, i sastavljaju kraj sa krajem. Jednostavno, treba da se obrate pažnja na te ljude, ali stvarno, ja kada nisam radio ovoliko kao što sada radim, nisam se libio da radim bilo šta i ja, evo, pozdravio bi sve moje kolege ovdje koji rade na ovoj televiziji i koji su mi dali bili šansu da radim prvo ono što znam i drugo ono što volim za vreme onoga što nisam mogao da radim, ono u stvari zašto sam i zašto sam se i takmičio, znači da pevam, da stvaram muziku. Jednostavno, tu je bila jedna velika pauza, nažalost, tako da mislim da se polako vraća sve u normalu. Koliko god da, ok, ima zaraženih, ima sve i nekako više mi se smučilo da kroz emisije pričamo o koroni i da je nekako pominjem, ali neizbežno je da se pomene korona i da pomenemo to kako utiče na ljude. Jednostavno, na neki utiče ovako, na neki utiče onako. Jednostavno, trebamo svi u ovoj godini pre svega da se fokusiramo da budemo bolji ljudi, da pomognemo jedan drugom u nevolji, ako ikako možemo. Da ne gledamo samo sebe. Jednostavno, mislim da smo dosta kroz godine gledali sebe i mislim da polako ljudi počinju da shvataju da nismo jedini na ovom svetu, da nismo sami. Tako da mislim da treba malo da se zauzmemo koliko za sebe, tako i za druge ljude, da pomogneš nekome kada vidiš da mu je potrebna pomoć. Pa eto, neka bude to doba korone, upravo to što si rekao, bar da postanemo bolji ljudi. Jel ti imaš takav utisak ili... Pa vidi, ja imam utisak da svi lagano globalno
ljudi na ovom svetu postaju da budu zavisni od nekih stvari koje apsolutno ne vrede ništa. Kad kažem na to, sve što se kupi, može kupiti novcem, po meni ne može da vredi mnogo. Znaš, jer postoje zaista neke stvari, sad će reći vidi ovaj filozofir, ja se samo nadovezujem ono što je i oca rekao. Zaista postoje neke stvari u životu koje promene čovjeka. Da li je to porodica, da li je to neka ekonomska situacija, ali u svakoj toj situaciji ja se opet trudim da nekako sugerišemo, ajde probamo, znaš, ja milion puta planem i svi smo imali teške periode, pogotovo za naš muzičarski i show biznis svet, da kažemo tako, ajde, prešli smo preko toga, verujem da su te neke najteže stvari prešle, ali generalno mnogo ljudi se pokazalo u tom, verujem kakvi su zaista, znaš, jer kad ti čovjek oduzme ono nešto tvoje osnovno što imaš, a ti misliš da je to osnovno najbitnije da imam skup sad, da imam skup telefon, da imam ovo, da imam ono, i onda shvatiš jednostavno koliko dragih ljudi je ta korona odnela. I onda ti ne znači ništa, ni taj telefon, ni ovo, ni ono. I onda kad se svi ti ljudi, nažalost, ne ispraćajima takvih ljudi skupe, onda nekako vidiš da jednostavno sve te na show biznis okružuje taj neki materijalni, taj neki lažni glamur. Lažni glamur, upravo. Sve je nekako lažno, znaš. I onda ljudi, meni je trebalo, složit ćeš se sa mnom, nekoliko vreme da prođe, kad smo mi prošli sve te zvezde granda, da shvatiš šta je to u stvari, šta je tvoja uloga i čime ti treba da se baviš, kako sebe treba da predstavljaš i kakve vrednosti treba da predstavljaš. Verujem u ljude, verujem da će se neki koji su ono bili praznije glave napuniti malo nekim pametnim stvarima, ne Instagramima i čudima, razumeš, jer generalno što se tiče društvenih mreža i svega toga, to utiče na nas, hteli mi to ili ne. Ogradio se ja od Instagrama, sada neću da ga koristim, koristit će ga svi oko mene, ja to ne mogu da izbjegnem, ali bar da probamo neke iskrenije vrednosti da plasiramo tamo, a ne da plasiramo filtere ili ne znam nija šta neke stvari, jer zbog tih nekih mlađih naraštaja koji dolaze. Moje dete kad odraste, Bože zdravlja, tvoja deca, njegova deca, treba da to bude neki svet gde nećemo gledati kroz očiva telefona jedni druge, nego da ćemo više komunicirati i više se povezivati onako kako to treba da bude. Ja ne kažem da će biti tako, samo kažem da se iskreno nadam da ćemo malo napredovati, da će nas ta tehnologija smoriti već jednom, da ćemo se vratiti na ono da pikamo fudbal i da ne znam da deca igraju klikere ili tako nešto. Meni je tužno kad vidim dete u parku da ima 30 dece, da ono ne može da se snađe, da njegov roditelj ne može da se snađe da ga poveš drugom decom. E to je meni recimo tužno i toga se plašim za u budući. Ovo si tako sredino rekao. A novac će se štampati i trošiti sve više i više. Imaće sve manju i manju vrednost. Naravno, treba... To zavisi od prohteva ko što želi. Tako je, treba i treba biti skroman. Da, kad smo spomenuli Instagram i pričamo o Instagramu, čini mi se da žene na drugačiji način koriste taj Instagram naspram muškaraca. Pa, nemoćni smo, nemoćni smo naša. Pa na lepši način koristiti. Ne može da dođemo do izražaja, definitivno. Da, ne može da dođemo. Izmislit ćemo neku novu platformu. Ne treba, nema veze. Koliko ti Instagram, Joco, izvini, samo da ga kad spogodi Instagram, koliko ti Instagram znači u poslu, da ti znači? U poslu mi znači dosta, stvarno, ali što se tiče privatnog života mi stvarno apsolutno ništa ne znači. Ono što želim da ljudi vide na Instagramu, to i plasiram i to je to. Jednostavno, pobornik sam toga da neke vrednosti i neku svoju privatnost sačuvam za sebe. Jednostavno, znaš kako kažu starije ljudi, što ljudi manje zna da si srećan, duže ćeš biti srećan. I onda jednostavno gledam da plasiram uglavnom nešto što... da plasiram u stvari ono šta je moj posao i ono što radim. Ok, devojke danas nemaju neko specijalno određeno zanimanje, naravno čast izuzecima, jer ima žena kojima se ja stvarno mnogo divim i koje su i borbene i koje stvarno grizu za sve u životu. Ali imaš devojaka koje jednostavno ne znaju šta će sa svojim životom, Instagram je sve. Naprimjer, čim ustane ona prvo Instagram i razmišlja u toku dana koliko će puta da se slika i kada će to dokači. Tako zvane landare. Landare, ajde ih nazvemo landare. Najveći spektakl od svega, sve te landare, dakle nazovemo landare, znači niko pojena osob sad, nego ima masa influencera. Znači, ljudi su napravili, sasvim slučajno verujem, biznis od toga, ali postoje ljudi koji taj influence svoj koriste na neke prave načine i na konkretan marketing. Postoji oni koji to ne koriste ni za što, osim za samo promociju sebe. A što on samo promoviše sebe? Da si ti, recimo, Cindy Crawford, koja je ikona, recimo, modelinga. Cindy Crawford se slikala i pre svih tih filtera i svega toga i to je urađeno sve na pravi način. A danas oni prikupljaju, pratio se na neki skroz, po meni,
brutalan i banalan i neukusan način. Da, nekulturan na kraju. Ok, provući jedan filtr curama. Ja nemam ništa protiv toga. Ali promijeniti svoj lični opis i to forsirati i to opstaje među omladinom i onda doćemo u situaciju da će ljudi jednostavno, ljudi više ne znaju šta je pravo, šta je stvar. Ja gledam nešto na Instagramu. Ja znam ljude kojima ću da verujem, ali Instagramu 97% ne verujem. Ne veruješ. Svojoj ženi malte ne verujem nekad kad znaš i kažu šta radiš čoveče Bože s tim slikama bre. Razumeš? To je sad moderno. Super, svaka čast. Daj Bože da je to sad moderno. Svaka moda dođe i prođe. Ja verujem da je tako, ali generalno uticaj danas na ljude, pa bitnije je šta se dešava na Instagramu nego šta se kuva za ručak. Yes. I meni, to ko kuva ručak, sve manje se kuva ručak. I ko kuva ručak i šta ide u taj ručak. Meni je recimo to poražavajuće za nas. Ja sam sam uvek volio tehniku i tehnologiju i uživam u tome i u kompjuterima i u igricama. I ovo nam stvarno pomaže u brdo stvari, ali mnogo ga više koristimo za neke stvari. Ja vidim sebe, što ti kažeš ustani, ja prvi jutro kad ustanem, ja uzmem Instagram, pa Facebook, pa Twitter, pa novine, pa Pink, pa Blitz, pa ovo, pa ono. I ja onda skontam da sam ja 2 sata bot i robot. Da ja ta 2 sata mogu da iskoristim, da odradim 100 sklekova, da odradim 50 trbušnjaka, da odradim kupim mleko, da ovo, da ono. Ne kažem da ja to radim, ali smatram, pokušavam da nateram sebe i javno ovako pričam o tome zato što smatram da je to bolje nego drndati. Stvarno drndati telefon. Ne možemo ih izbeći, sastavi deo su, ali jednostavno mora da se nađe neka granica. E pa to je najteže, živimo u uredite tehnologije i sad treba napraviti razliku šta je dobro, šta nije dobro, to je teško. Pa ja recimo izvedem dete u park, ja čujem starije klince. Znači njihova nije, jesi gledao kako Ibrahimović dao gol sinoć? Jesi vidjela šta je objavila Lena na Instagramu, brate? Ja ne verujem. Ja to gledam, razumeš tu decu. Niko njih da uzme da ponese... Oni imaju 13-14 godina. Znači, nisu curio 17-18 godina pa da kažeš ok, to je cool, to je normalno. 13-14 godina. Znači, njima je mainstream to što drugi rade. I znaju da je to fake. I znaju da ima brdo filtera, ali ga opet kupaju. E, znaš šta, ja imam jedno pitanje, neću imenovati. Iz režije. Znači, ne pitam ti ja, neko drugi te pita. Nek me pita, slobodno. Da li drndaš nešto drugo u životu osim telefona? Pa drndam ja mnogo stvari. Drndam ja, kad imam vremena od telefona, kad mi telefon ne zauzima vreme. Drndam fudbal, tebi iz režije kažem, eto. Volim da, zaista, ne, drndam drugare, drndam kafanu, drndam ozvučenje. Generalno, ja kažem, posle ovih talasa, korone, omikrona, alfi, delti, gami, delti, svega toga, ja kažem nekako, svaka svirka moja je meni nekako slava i spektakl. Nekako sam počeo to da doživljavam. I znaš, možda je ta korona dobro došla, što kaže i oca, neko je radio više, neko je radio manje. Dođe to od zasićenja i od posla, i od svirke, i od muzike, i od svega, ali nekako sad da to gledam drugačije. Sada kad mi stigne poruka, taj datum, jedva čekam to drndanje na svirke, veruj mi. Eto, eto najboljeg odgovora. I oco, svirke, u jednom trenutku slabo si radio, gotovo da nisi. Pričala sam sa tvojim ocem, gostovao je kod mene u emisiji. Slavkoni, veliki pozdrav za tvoju porodicu od mene ovim putem. Nekako si eksplodirao sad u nekom trenutku. Vratila se pesma, neke pesme. Šta se desilo? Pa ne znam, splet svih nekih okolnosti, ja ne znam, moram da... Ne znam ja to tebi da objasnim šta se tu konkretno desilo, ali se nešto desilo što je jako lepo. Znači, trudio sam se kroz sve ove godine da ostanem dosledan sebi, da budem dobar čovjek pre svega. I valjda mi je to onaj gore inženjer vratio na ovaj način. Tako da, jednostavno, krenuo sam samo da radim. Jako što si kvalitetan pevač pre svega. Pa hvala, hvala mi. To uvek mora da... Pa ja, izvinite se, sad sam te prekinuo, ja to stvarno moram da kažem. Ja i ocu znam, eto, rekao sam već koliko godina. I oca je uvek bio, znaš, nekako najmlađi među nama, ovo, ono, ali uvek bio, kada sam čuo da on komponuje, koliko je muzičke škole savladao i svega toga, i dan danas, ja sam se čudio zašto takav jedan, posebna boja glasa, farba, znači sve neki elementi
I čoveka nema. I onda se desi to što ti kažeš. Ta pesma tvoja, ta pesma je stara koliko godina? Pa 10 godina. I sad se vraćam, Buraduru. Znači, svaki trud i sve ono što si dao iskreno od sebe, što si dao maksimalno i što si prebrodio možda tu neku nepravdu, što si trebao tu da budeš, a nisi to sve dođe na svoje. Ali u međuvremenu ti postaneš nenormalan i smatraš da to nije ispravno, da ovako, da onako, da batališ sve, onda nisi zaslužio. Očigledno da je on zaslužio. Ne može nenormalan iz normalne porodice. Tako. Ne, naravno, naravno. Ne govorim za neke druge koji su među vremenu, znaš, zbog toga što im nije sve odmah, hoću i hit i ovo i ono, batalili muziku, a mogli su da budu i bili su i danas, su fantastični pevači, ali jednostavno, znaš, nije, za estradu se treba prilagoditi, sve ima nekako svoje vreme, ja smatram i drago mi je što danas cepa i što svira svaku noć i zaista to tako i treba da bude. Delim sa tobom. I meni je stvarno žao i tih nekih ljudi koji su stvarno dosta kvalitetni, ali nekako nisu imali sreće da naprave nešto ili nisu imali dovoljno snage da izdrže, jednostavno da sačekaju neki trenutak ili nisu verovali u sebe. Jednostavno, meni je tih ljudi žao. Znam kako je bio sam u njihovoj koži i onda znam kako je njima bilo. Jednostavno, hvala Bogu, Bog me pogledao, ali ja to moram i da se zahvalim, javno moram da se zahvalim Peđi Jovanoviću, to jest Peđi Blizancu, zato što od njega je to sve krenulo. Ja moram da ispričam ovo anegdotu i gde god se nađem u nekoj emisiji, ja ću to ispričati jer stvarno sam njemu mnogo zahvalan i ljudima koji su se tu našli za mene u tom momentu. Ja, kao što znaš, ja sam bio ovde zaposlen, bila je emisija Lea Kiš i ja sam radio tu kao tonac. I Peđa je bio gost, ja sam mu stavljao bubicu, mi se znamo stvarno dosta dugo i kao on me pita, pa šta radiš, kažete? Rekao, ništa, stavljam ti bubicu, pozvučavam te. Pa šta radiš, kažete? Ništa, bre, radim onda, znaš, zaposlio sam se, rekao, radim, to mi je sad, tu sam i to je to, čekam neka bolja vremena, vidjet ćem. I on me gleda ovako i sad ne veruje, zna kakav sam momak, zna da sam da sam muzičar dobar i sve to i opet radim nešto u domenu muzike što volim, naravno, ali nekako je njemu bilo krivo to što me vidi, a mogu da pevam, mogu da radim, znaš, ono, jednostavno, i on je u nekoj pauzi prišao tu za mix putom i pitao me, pa šta radiš ti večeras, znaš, evo ništa, završim posao, idem kući sutra, sve iznova, pa kao, e bi ti hteo da radiš sa mnom večeras, kao, na jednom mjestu, kao, znaš. Rekao, što da ne, hoću. Ja ga ništa, stvarno ništa ga nisam pitao. Sam se rekao, hoću, što da ne. I eto, stvarno odatle i od tada je sve apsolutno krenulo. I ta pesma se vratila za tebe brigama koju mi traže 5 puta na večer da je pevam. I mnogo mi je drago zbog toga stvarno jer nekako vidim da nisam bacio uzalud neki trud i neke godine ulaganja u sebe i nekog napredovanja, nego jednostavno desilo se vreme, trenutak. Tako je trebalo da bude. Tako je trebalo da bude. I onaj gore me pogledao i hvala na svemu. Hvala i Peđi, hvala i onom gore, hvala svima. Stvarno, ja sam jako zahvalan i presrećan što se to desilo tako na taj način. Eto, ne znam šta drugo da kažem. Sad piši nove pesme, brzo. Pa, eto, naravno. Čekaj, piši pesme sa tobom. Pa, ti kažeš piši pesme. Gde si ti sa pesmom? Pa, znaš zbog čega? Zato što, ja ti opet kažem, znam koliko je talentovan, znam koliko, znam u ćaleta, što bih rekao. Tako da, što se tiče talenta i poznavanja muzike, tu je svakako ima sve, razumeš? I znam da je pisao muziku i znam, slušao sam neke njegove demo pesme. Dobar je mali, dobar. Odličan. Odlično. I zato ja uvek volim, znaš, da dam svojim kolegama podršku. Ja nikad u životu, koliko god sam bio u milion situacija, zaista ja shvatam da smo mi muzičari, nekako smo mi posebni, muzičari, umetnici. Mi smo malo drugačiji koncept naš mozga, ali nebitno to sad, neću da širim tu temu dalje. Što se tiče mojih pesama i svega toga, eto, meni je ta COVID, fašizam pomogao da malo taj svoj muzički talent onako iskristališa malo. Izbrusim i to. Pisao sam pesme, te pesme sam puštao ljudima iz mog okruženja i oni su rekli ono što ja sad kažem njemu, snimaj to, razumeš? Tako da, ali jednostavno danas da bi jedan projekat muzički, da bi, pored onoga što uložite u njega, u spot i u muziku i u studio i u prateće vokale i u muzičare i sve u to što ide, vi morate da uložite još duplo više u marketing. To je neko moje današnje razmišljanje. Jer je danas marketing onako otišao u neki mnogo
Pa eto, upravo Instagram taj, i tu je vrsta marketinga, YouTube. Jeste, naravno, apsolutno, ali za sve to da se uradi na pravi, na valjan način kako rade velike zvezde, treba dosta finansijskog keša. Znači, ne sad ono daću, nego treba keša da bi sve to bilo odmah. Koji ne dolazi tako lako. Zaradit ćemo, peglat ćemo, radit ćemo, nećemo spavati, jer što je najbitnije, meni je drago da te pesme koje sam uradio i koje sam napisao, i tekst i muziku, da raduju ljude čije mišljenje meni znači, što je meni posticaj da tu muziku plasiram. Meni je cilj za ovu godinu da što više tih pesama plasiram. To su mi ovako, čekam da prođe, prošla je ova euforija. Sad februar da prođe, februar je uvek zatiši u našem poslu, malo to da se prilagodi i onda tamo pred proleće stisnuti gas i da ljudi to čuju i da vide. I stvarno imam svu volju i želju, znaš, konačno sve to skupilo u meni da jedva čekam to da radim. Samo da planeš. Samo da plane. Jasno. Tako da, nadam se da će te pesme da se slušaju i da će spotovi biti gledani. Lepi planovi. Da će telefoni za svirke zvoniti, da ćemo biti živi i zdravi. Pa to je najbitnije pre svega, živi i zdravi. Bože zdravlja da se i brojčano pojačamo, tako da... Sada je pitanje, ali radite na tom? Pa drndamo. Dobro si rekao. Pa lepo si rekao. Evo i to drndamo. To moj najbolje. Zadovoljni sam. Nadam se da moja žena nije da kuva ručak da ne gleda. Ovo će posle biti. Režija prezadovoljna. Jel tako, drago. To je bitno. Samo da je režija zadovoljna. Posle ću ti i reći koje. Možda mogu i da pretpostavim, znaš. E pa dobro. Da ga ne prozivam javno. Tako je. Tako je, ti si jedan gospodin pre svega. Gospoče. Lepi planovi za ovu godinu i negdje pred kraj godine. Bože zdravlja što kaže album, da se uobliči sve to što si ti planirao. Da, i Bože, album je želja svakog pevača, ja to verujem, ali svaki pevač i svako ko se bavi muzikom i svi oni koji poznaju ko se bavi muzikom znaju koliko je to, znaš, lako reći, a kad dođeš do tih, i kad imaš pesme i kad imaš sve, treba sve to, onako, znaš. Treba sve, treba i sreće. Treba ti hrabrost i sreće. I sreće i svega, i mora se potrebni moment. Mnogo je ovaj naš posao, koliko god ljudi misle preko malih ekrana da je lak, kao ti pevaš, veseliš ljude. Mnogo puta, evo, ispravit će me Milan ako grešim, mnogo puta se meni ni ne peva, niti mi se izlazi, niti ništa ono, a ja opet dođem nasmijen i pevam za te ljude, da njima bude lepo, na kraju krajeva su došli tu da slušaju mene, jednostavno, ima mnogo momenata kojih treba tu da se potrefi. Sada moramo paziš i da, kad izbaciš pesmu, ne smeš da izbaciš u periodu ako izbaci neko jak, koje na YouTube-u mnogo jak. Mnogo faktora ima sad tu kod možda. E, ali ti si u problemu, još većem. Sad mi je to palo na pamet. Tvoja sreća zavisi, tvoja lična sreća isključivo od tebe. Ali nekim ljudima, što se tiče u muzičkom smislu, zavisi sreća od tebe, baš i od Stefanovića. Jasno. Jasno, sve to je jedan začarani krug. Naravno, ja ako nisam dobro, neće ni to neko da bude dobro kad me sluša, jednostavno. Ali ne to, nego radiš muziku za druge pevače, u tom smislu. Da, radim muziku i generalno sam se kroz ovu koronu i pre korone naravno fokusirao da radim muziku za druge pevače i nekako kad god krenem nešto da radim, ja nikako ne vidim sebe u tom smislu da krenem za sebe nešto da radim, nego mi uvek nekako neko drugi izazov, sem mene, što će ove godine se promeniti. Što će ove godine definitivno da se promeni. Jer ja, što kažu, Bog je prvo sebi stvorio bradu, evo sad i meni, pa svim drugima. Znaš, meni još nije, brad. Dobro, znaš ti... Vidi, ja kad bi se obio... I režija će ostavljamo! Da, ja stvarno, ja kad bi se obio, stvarno bi izgledao... E, režija bi mogla se spustiti dole da komuniciramo zajedno. Da, može, stvarno. Da puški se dodaje odavde. Tako da, stvarno, ove godine moram malo da se fokusiram na sebe i na svoje pesme i na to šta ću da radim. Znaš kako, ljudi nekako za nas muzičara nekad i previše očekuju od nas, znaš. Da budem iskren, u kom smislu to hoću da kažem. Recimo, evo, ti sad ideš s mužem i sa familijom ili s drugaricom ili s prijateljem, treba da ideš, ne znam, u Trebinje i tamo ćeš biti vikend da provedeš 3 dana. A mi recimo sad od Trebinja, od Beograda imaš nekih 9 sati, možda tako. I ti sad
kao pevač i kao muzičar koji te prati ili kao bend koji putuju kombijem, sede 9 sati, ne možeš da se opružiš, ne možeš ništa i ti sad imaš sat vremena da pojedeš neki ćevap tamo što su ljudi spremili za tebe, ideš na binu, pevaš ljudima koncert 2,5 sata minimum ili im radiš veselje do ujutru. Ja se ne želim da me ljudi ne shvate pogrešno, ali ljudi obično kad se 9 sati voze sednu, pa popiju kafu, pa zapale cigaru, pa malo odmore, pa se istuširaju, pa odmore do 2-3 sata, pa tek sutra nastavljaju ono, mi za to nemamo vremena. Ali ljudi nemaju svijest o tome koliko vam u stvari, kao što oni putuju, zarađuju pare. Ja samo kažem to, koliko samo put, znači nas put u većini slučajeva više ubije nego što ti kad dođeš već kad svirka krene, kad je sve kako treba i taj prirodni adrenalin koji dolazi, on te drži ta 2 sata. Ali nekad ima svirke koje radiš 8 sati, ljudi to ne znaju. Ja kažem, pa samo vi, recimo mojim prijateljima, dođi sa mnom i džuskaj 4 sata. Džuskaj, samo džuskaj, sedi, otiđi, sedi, ne znam, tamo vamo pojedi nešto. Ti ćeš se umoriti, rećeš sledeći dan da si umoran. Mi nemamo kad vremena da razmišljamo o tome. Nemaš, umoran si, ti spremaš kako budeš umoran. Ali ne si treba odraditi po nekim uslovima koji nisu baš humani. Uslovi su, to su već kjer efekte. Nemoj da mi gužeš košuljicu, čoveč. Neću, nego samo da vidim šta još treba da radim danas. Ne, ali nisu, dodaj više nizu. Kakvi su vam planovi za buduće nove pesme, ljubavni život, ti si rekao šta radiš, Joco, si srećan? Jesam, jako sam srećan i zaljubljen i to me pokreće iskreno sad u ovom nekom momentu, tako da kad ima ljubavi onda je lako sve, znaš, nekako je, meni je na primjer ljubav pokretač svega i jako sam zadovoljan i srećan i to je ono što me u stvari drži da idem dalje. I to je lepo, da te dugo drži. I ja sam zaljubljen isto. I ja sam majke mi i dalje. Ja sam srećan što sam. Jesam života mi. Niste prešli onu fazu kao... Pa, znaš kako? Pa nismo. Mi smo stvarno, spoj mene i moje supruge je onako zaista međuzvezdani, ja to kažem. Sve se onako desilo na 3-4 sat, ovo ono, sve odjednom, znaš. Ali generalno, ja sam zaista ponosan na nju i kako ona vodi računa i o meni. Lakše je voditi računa o Zari i o detetu od 1,5 godine nego o meni, to da znate. Ali generalno, znaš, nekako u međuvremenu smo našli neki kompromis, neki sinhronizovani hod u kome funkcionišemo. Znaš, ja kad je svirka taj dan, to se zna tatin dan i to je pusti ga. Kad prođe svirka, tata se vraća u normalu, onda budem i muž i otac i sin i sve što treba. Zaista mi je zadovoljstvo da budem suprug, znaš, nekako, nemam, meni drugari pitaju, kaže, kad ćemo kafana, kaže, ne mogu druže. Pa kaj ne da ti žena, ne radi se o tome, meni je moja kafana kad ja radim najlepše. Ja kad odem s vama, meni 2 dana posle ne bude dobro, vi mene terate na silu sve da radim što ja, znaš, nekako, nije mi sad više taj mera kao što recimo pre 6-7 godina, radio sam 3 dana, ko je u četvrtak u tom restoranu, idemo, jedva čekam. To već godinama nemam, da imam taj osjećaj, možda je bilo drugačije, ali meni je super, PlayStation, malena ovde, druga malena tamo, kuliramo, znaš, i što je dobro što sam razvio talenat, to sam zaborio da kažem, mnogo dobro spremam klop. Opa, kuvar. I klopa mi je toliko vremena onako, da kažem, odnela po znacima navoda na neke dobre stvari, znaš, ja sam stvarno super zabavljan dok spremam. Šta najbolje kuvaš, šta najviše voliš u stvari? Pa najviše volim da spremam specijalitete neke, znaš, tipa od mesa, riba i tako te, znaš, sad ova klasična jela, tu nisam vispren što se tiče ovih tradicionalnih, ne znam, sarma, pasulje, to je supruga, ona je to savladala ekstra, ja sam za ove mesne zezancije, to mi dobro ide od ruke i eto, kažem ti, nekako uspeli smo da napravimo taj neki sinhronizovani odnos, pupu da ga ne ureknem, i nadamo se, kažem ti, nadamo se da će sve to ostati tako, samo da smo zdravo i ja kažem, strpljenje je zaista jedna od osobina koja treba vremenom da se nadograđuje i da ljudi što su... Znaš, ja sam takav, u momentu nešto me iznervira i ja izgorim, spalio bi sve mostove, znaš, ali neko pokušavam, znaš, kroz familiju da naučim da to ne može tako da ide. I sa godinama. Jeste, kad dođeš u neke godine, nekako ti mnogo više prija da, evo što kažem, Ivanče, igraš Sony, kuvaš ručak, nego da izlaziš u kafanu meni, kafane, kad mi kaže neko, ajmo u kafanu,
A radio sam noć pre toga, muka mi više od kafane. A ja verujem da se svaki pevač bolje provede na svom nastupu, ako zna da peva. Jeste, i to je tačno, stvarno. Mi se mnogo bolje provedemo na svom nastupu sa svim tim ljudima, u komunikaciji sa tim ljudima, nego sad ti kao da izađeš sa prijateljima i kao, znaš, njima je to prolog. Izuzet privatnih slavlja. Da, izuzet, da, stvarno, tu je stvarno druga priča. Ali jednostavno, znaš, oni hoće da piju ovo, ono, a ti opet, znaš, došli si neke godine gdje ne možeš više. Rekao bi čovjek da imaš 52, a ne 32. Znaš, ono kao, ja pio sam dva dana, pa druže, ja pola dana, kad pijem pola dana, meni nije dobro, razumeš, ono, ne dva dana, dve. Pa sve u svoje vreme, što se kaže. Pa jeste, tako da dođeš u neke godine gdje ti stvarno mir predstavlja jedno veliko zadovoljstvo i jedna privilegija u stvari da imaš mir kući, ono, porodica, sve. Da, i cilj mi je da nađem nekog fizioterapeuta ove godine. Imam ja super. Stvarno? Da. Preporučit ću. I polako vidi klizanjem. Polako slizanjem na ovaj kijamet napolje da ne prođete kao ja. Sada ću ti dati broj telefona ako hoćeš. Idi super fizioterapeut. Veliko zadovoljstvo je moje što ste bili danas gosti. Divni ste ljudi. Hvala. Stvarno. Ponosna sam... Ja što odrastam u isto vreme, pa ono ste normalni u svojim glavama. Evo, mi smo generacija, tako. Jesu. Bila je divna emisija, nedostaješ u ovom smislu na televiziji. Pa eto, nadam se, volio bih, kažem, konačno se vratila ta volja i ambicija. Znači, uželeo sam se malo kamere. Ja do duše nisam ni mlatio po emisijama. Mislim, mlatio, gostovao toliko silom prilika, silom zbog obaveza. Ali ti se već treći put zvala i sad ja nikad u životu nikoga tri puta nisam odbio. Ne odbijam nikoga, nego jednostavno nekad se po... Jesi to važi za sve kad te mole tri puta ili samo za... Ne mole mene tri puta, nisam ja taj frajer, ne volim ja da me mole. Meni ako nešto u momentu, ako mogu da napravim kombinaciju, da izađem nekom u susret ili da završimo neki dogovor koji smo planirali, ja zaista to se trudim da to stvarno bude tako. Jer ja sam generalno osoba koja voli druženje, koja voli ljude, koja voli i da priča, to se vidi i čuje. I generalno kad god neko misli na mene, ja volim da mu uzvratim to na način najbolji koji mogu. Naporno, dosadna. Svako treba, ja kažem, kogod, ako neko nešto želi, on mora da bude uporan. Samo razlikuje s tome da li taj koga vi želite zaslužuje vaše poverenje ili ne zaslužuje. Jednostavno, to je to. Jer ja verujem, izvini, samo još ovo da kažem, da si morala i četvrti put da me zoveš, manje bi me volila i poštovala nego što me poštoješ. Ja znam da je to tako, iako nećeš priznati, ali to je, ja mislim... Evo, prizne. Eto, vidiš. Eto, vidiš. Tako da, hvala ti na poziv i stvarno mi je bilo super i... Meni je bilo još lepše. Jocu, hvala ti najlepše. Ostani kakav jesi, tako divan, vredan, uporan, radan. Želim ti svu sreću kao i tebi, Milane, u životu i nadam se da se družimo ponovo ovdje u magazinu sa novim pesmama. Može, naravno. Ja sam ti obećao sljedeći put kada budem došao kod tebe, da ćemo napraviti malo neku pesmicu, nešto ovano i da ćemo pevati, da ćemo svirati, tako da sljedeći put kada budem došao, eto, održat ću obećanje, doći ćemo malo da pevamo, tako da, eto. Kao, vidimo se 2024. Nemoj da si ukrenula moj broj. Ne, tam vam posto. Narednih 5 godina. Ali dobro, i tebe dugo nije bilo, znaš, a ja volim da dođem kod tebe. Pa ja volim da dođem, mislim, volim da dođeš u magazin, ali volim da dođem. Ali stvarno, dugo ti nije bilo i mnogo mi je drago i mnogo volim da dođem i da pričam ovako sa tobom, jer mi je kao da sam došao kući. E, to je moja misija, u stvari, nadam se da sam ispunila i od kolege, moj kolega, izvolite, palica je vaša. Pa ništa, hvala vam što ste pratili još jedan Grand magazin, uživajte u divnom vikendu, bit će toplije nego što je sada, čuvajte svoje voljene, ustajte na vreme i nemojte da ležete kasno. Doviđenja i uživajte uz Grand televiziju.